Četiri finale kadetinje, 100 broj 4, Jakopović, Mika, Bodnić, Eda. 100 broj 4, Jakopović, Bodnić. Četvrti grada kadetinje, 100 broj 3, Pršović Mateja, Mihaljević Justina, 100 broj 3, Pršović Mihaljević. Četvrti grada kadetinje, 100 broj 11, Brodar Mihaela, Sužac Sara, 100 broj 11, Brodar Sužac. Četvrt finale kadetinje, 100 broj 12, Pranović Vazla, Vrdoljak Vlatka, 100 broj 12, Pranović Vrdoljak. Dobro se vidi. Recimo kad je televizor, ono, ja prebacim sa kompa na televizor, ono, to se to. Ali se vidi. Da, pa će dobro i normalno vidi. Ovo je skroz ošto. Ali, viš, malo naknjen, onda to bila svoja, ali to nema dobro. Ajmo, Fićo! Kad obrađujem, znaš, onda ja to još ne bih to nešto. Kada ste mi to naučili na početku, smo to poboljšavati? Kad mi se događamo, znaš, u pokretu, ostaju oni trape. I kad još ih popravi, ne ide, nekad ne, ali opet ja ne sviđa mi se, znaš, aj, šta da radim, kad bi sam bio svijetlo negdje, znaš, onda, recimo, ovdje budu kukavci. A recimo, imam program na YouTube. On ima svoj program i on puno mi je radio. I viš ovo sad ja, ovaj recimo metio sam na informaciju, onda on sam sve radio. Tako isto i ovo. I neke na najbolje znači. Nadalje, sad ću ovaj pripustati lošinu, taj ovo mi je sam. Viš, neko mi da je bio pričio i zato na tim stranicima vidi ovo tu kutecu, ali to bude u cijestu tome. I do prošle godine sam, onda mi je, znaš, ne može spesiti s njim bolje kvalitete slike, kaže, ima malo pice. A ova ima gore. A ova je tu. Ovo je pravi. Da, vidi se ovdje, malo se vide kocki, se ovdje su baš skoro... Ovdje, ovaj pravi. I onda još u ovom formatu, kad samo što njega ne mogu prebacivati na DVD. Moram ga pretvarati u MPG. A ovaj snima ovdje na MPG. Ovaj je... Dakle, mislim ste pravi. Da, vidi se. Panasonic jesu, ovaj, ali... Ova ima, evo, već vidim razliku, tri gumba ova klima. Princip, viš ovaj je zgodnija i ovu sam kupio prošlo ljeto, odnosno negdje u 7 mjeseca. Ova ima bateriju, samo na ovoj mogu oko 4 sata.
kasnije će svidjeti, recimo kad počne ona završnica, onda s ovom obično snimam pojedinačno. Da, onda dođem dole i onda bude, a da ja to i ono mogu napraviti, jer ovo je super viš. Ovaj, i približno. Ja sam sve njega namislio tako da se svi slovim. Mogu a princip je isto se ovdje. A ja sad imam jedan da nekako ubijete kadar, evo sad je gotovo ovdje, već sam i ovdje. Evo sad ću ovdje gdje je mala istina. Da, ja, možete dva stola obuhvatiti. Ja i četiri. No, ova dva sa strane. Evo sad ću ovdje. Sad probacim ovdje. I mogu kompletnije, ali opet ima neke izmene. Onda ja njih prebacim kad obrađujem obično te različite da će mi obrađujem obično jedan spostišće. Recimo 4 GB se stane na jednom DVD, onda stane na 160 MB. To je strahovito da smislim. I automatski bude onda, ali sad radim, ostanem u velikoj kvaliteti, i onda izađe, vidit ćeš sa nekim obradama, možeš sam podustarati, ono kad pritisneš, recimo, ne znam, najbolje mi je obrađivati 640, 480. U formatu. Onda bude najbolje. Ali taj format ja pustim 1920 i 1080, to mu je to. To je ta kvalitetnija. I onda izađe super. A neke stare snimke, one su puno lošije zato što sam to ono. A da, ovo sam nešao prošle godine. I onda sam već pitao da im prodam. A onda se razmišljao, evo recimo kad se ovakvi turniri, onda uhvatim sve i najbolje ovaj. I gledaj, to sad izgledamo ovo. Ali kad ti prebaciš na televiziju, to se izgleda super. Onda ja imam isto na pompu, imam 21 minut, veliki. I onda i tuži tako. Ovo, znaš, ovo sve je ovo. Ovo je tisto tome. Recimo, kako ćemo da radimo? I onda ovdje. Mogu i vidimo i mogu i koncentraciju. A mogu tu da... Ko će vam biti kao ovo? Jedna kamera. Pa da, onda ga da spremam. Jedina... Thank you.
pitanje. Recimo, možda ovdje na tom sve prolazi, tako da mi niko ne zna. A ovdje, evo što, sa strane, imamo da, ovdje na gore, gore ima, gdje je sina. Sina i kompetera, sina i dobra. Da vidimo one dolje meće malim ovaj zračnim kolima. Mi to majda već 6 meće. To je ovo broj, kao. 6 meće. Sve je zvuk. Jel se snima? Ne. Ne snima se. Sve snima mi je znači 6 meće. Igraš ti sutra, jel? Da, našao se. Sutra je našao. A baš sam znao. Ja treći. Tomice, ti neši, jel igraš ti isto kada, neši? Sutra ište, da. A isto kada? On je sve jedni i noći se ljati treći. Ali ti ću! A sutra ću, a sutra ću znači reći u toj dinosti noći. Barem će jednom tamo. Šta će biti reći? A ima i sutra isto ima mladi igrač, isto je. Ko je stigao više? Reći moj, ugao sam. Vi ste sljedeći. Ko moj ime, Katić? Katić, jesu. Dražić, ko će djeti? Pa, ko je stao? Ko? Pa, ko je stao? Uvaki, ti samo kod mene sa 500 minuta. Tamo je... Tamo... Ne, je li još tamo stano? Gdje? U banju. Još sam je dao gdje, ali još je sam. Tamo je bio njegov otak i bio taj. Ja sam proišao tamo. U stvari ja sam, ne znam, još počeli smo mi rekao ono. Ne, mi to. A znam, jesi već bio počeo u mojoj dvorani. Da. Jesi? A ja sam vama iza dvorane bio tamo u ovaj. Sad je to... Aha, mislite, možda ja stanu u bazenu? Da. Sada na Bosovskom uzvuku, gdje žena da potrebno. Čekaj, Kirije je sam. Da, da. Da, da, da. Evo kad sam ja bio... On je jedno... Dvije godine. To je negdje 52. Ja sam 50. Ili je 51. On ima sada što želi dvije godine. Da, on je išto sam mojim sudorom razvoju. Isto, nadam se sam. Da, i sve sreka. Moj deda. Moj deda. Moj deda. Da, da, da. On je bio sredi. A pravi da njega se sjećam, on je nije bio... Nije u Poštu radio. Da. Prav djeda. Ti. To. Da, da, da. A on i moj deda i mama još sve sada. Uglavno, ti se nagrijava lukama. I baca mi radila. Da, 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 ko ti je djeta po njegovoj strani? Ko je dobio? Ko je tada dobio? Zato što ja sam... A jedan je... Sada? Kako? A mi ne je dobro ne bilo. A ovo je znači. Teško ću. Kada ne bilo pa je. A dobro ne još ima pravi. Kao? To je bilo prije 3 tjedna.
Ne, onda je nešto. Sad se igraš normalno. Ne, preoče. Da, pa daš igraš jedan. Pa meni, Krasi, ti si rekao, molim da ste mjesec dana mogli da ste igrali to neka i da ste bio koji. Ej, tada, i kak si tad igao s Preočem? E pa da, ali tad nije. Gdje? Kada, nakon tog filma? Nakon, varo, ne, skoči igrati sa njega. Nakon normalni gol, ali kaj dva je. Gol je dobro. A šta je igrao jedno vrijeme sa Kralom? A, kad je bio prvi vlak, je nešto bio, ali došao te, ali na početku sezona je bio, zgovaraš mu ono. Da, tako smo ti, ja i ovaj, nas dvojica 130 godina smo igrali njega protiv Bernarda i poigrao ovaj iz Olimpije. A dobro, dobili su nas. To je. Jedino ti kažem, nije mi nego o sebe sada. Gdje mi sve ono sve? Ima li pogoća, ja ne znam ko njega sad, kako ga je stari, prešto stari mu je bio tuda. Uvijek sam se ovaj uvijek izvirao, otak mi je ono. E sad, sad sam dođu po njega i zabranio sam, sad dođu. Nervozu sam. A Branimir je dobro, Branimir je ono, imamo sad, a sad opet igraju sad za Bržance. Igraju za... Sad ćemo mi doći kod vas igrat ponovo, ovaj, u Tegel, to ću se rastati, to paljam, jer drugo počinje, ja mislim, da počinje Hrvatska to igra. Drugo, da, onda zadnji put smo igrali. Da, da, da. Ali? A neće, ne. To govorim, da neće. Što sam u debita? Ne znam. Igrat ću ja, ovaj... Ne znam, mislim... Nama je Rajko, kad je ovaj Rajko sudi. Onda smo bili dobri, bili smo negdje prošle godine i čuti tamo. Onda smo se borili ono za vrst, mogli smo biti ovaj. Međutim, nama nije u interesu da idemo dalje. A vama, za vas je bolje da je. Nada druga liga ne postoji. Uvijek malo ne postoji, to sad je jedno sve druga da postoji. To je glupo. Vama trebaju ti nastaviti. Jer tamo ipak pazi, tamo ti igraju kvalitetni. Ova treća liga, tu ti igramo mi bez Bosnjaci koji nismo, kako da kažem, nismo... Molim? U, sad je mi se puno. Ja sam ovdje dolazio kod nas. Ja sam mi vago. Ovako kao vi. 10 godina pa gledam sam nas. A ovo sam počeo igrati ovaj, kad sam operirao rak, pa sam počeo malo više igrati. Ja pojma. Neće kritizirati, ali činjeni za jedna sada. A ovaj, sad ću ja igrati, igrao sam zadnju ono isto, ovaj, Berto se smije. Dobre, ono kad nam ti bili igra mali, ne. Evo sam igrao sam, ali sam igrao. Gdje bi trebalo ići dalje, onda šta je dobro, htjela sam reći ovaj, šta da se bez nekoj očerećuje ili nama to nije, nama nije bitno, mi smo se izvuk, nek smo ispak, to je najbitnije, jer... A to je malo, prvo. Mislim, kaži ti da još je dolazim, ti ne možete. Vrtko! Ajde, javi se! Vrtko! Ajde! Vrtko! Vrtko! Mobite! Mama te zove! Halo?
Ne, to je supruga, kad navali znak, pa nikad ne znam kada je predstavnik. Tak su i mami. Zato što vam za... Unuk ti paš li nije. Daj, javi se, daj meni. Vrt, ajde. Dej, sam... Ajde. Pritisni ovaj... Ajde ti se, ali. A ja ću razgovaram. Ajde, daj. Sve, sam trebao. Da? Halo, halo, gospođo, ovako je sad je tvrtko otišao dole, nego kod mene ovdje puni malo. Javit će se kasnije, mesele ovdje. Počeo malo gledat kako ja snimam, pa je otišao dole, javit će se kasnije. A sad je ostavio na puni malo. Dobro, reći vam. Molim, dobro. Ajde, ne smemo neki sekundi. Uvijek mi je bio i prvo i on bi trebao kao sljedećih godina još pomalu početi ga. I zato ovaj, se nama bilo dalje ne znam, ovaj. Ali u klubu šta ima, nema, te djece dolazi po ovaj. Ja sam mi mogao prebaziti ovdje kod pozdrav što teške, znači nije problem. Njima je bliže, znači tamo. A njima je tamo njima bliže i šta ja znam, ne znam. A ono tam mi ide u treći razred, ali da gdje mi da nije tamo taj mjesto. U drugom razredu je kod. Ona bi mogla biti, ono mi je lako malo. Ono mi je to neće ovako. Malo je jači, kako da kažem, to bi stariji kako malo. Ali dobro već on to, pomalo. Ali vidim da nije mu baš želja ono da neko... Da, neko. Ali ja sam to njih ubačio da manje više na kompleta. Malo meni ćemo da ustaviti upusti, a njega ne može istirati. Totalno, brati se, totalno radi. Ovo ne možeš da držiš za kući, a njega ne možeš. A kad sam ja bio u trans, onda sam ga tam vodio, jer sam tuzu ne tražio, s obzirom da sam ovom meni sam se bavio, onda sam ga počeo mogu. I on je meni već sa dvije godine vodio lopke po cijelom izvanicu i evo mi desa mogu mi. I onda sam ja operirao na kontakt i onda više nisam mogao i tako da mi je... Znači, to je mnogo me piliš, ali ja ovdje sve znam mnogo me, tako da pišti koji sa mnom igrali i to se radi. Nije meni problem i prebaciti ovo, ali on nije ono, znači, njega, vidim da nije mu želja, šta ja znam da on nešto, ali nek igra koliko može, pa ja sam kad bilo nešto bilo i kad bilo nek barem znam, da ne bude ko ja, sam pratio ovaj da ne bude. Jer ovu su mi srušili, pa mi je zato u desnom, ovu ono crno, ovaj, to sam nekako. Ema tu nju već kad je bila pao, sa gole, sa pao. Ema tamo je bilo, bivšem temskom. To mi se, gdje ti sam? Ali u ti su u te? A, kod glavne puše? A te su mi glede. A preko, evo. E pa mali je ovaj, ali on igra se mi. Mali je Roberto Mikalijan. On je to negdje isto tvoje glede. No! Ali tata, jesi uvijek tamo stanovali? To sam je onako iz viđenja, negdje sam ga vidim. Pa sam stanio u Donu Zagu. Jo. Dole, ovaj. Odnosno dole, kod Rave. On je imaš
tu je Boga mi dobro što uvršao. Znam, tako i ja isto moje, ja sam u mirovini i onda unučad, ja i drugi djedan vozim. Mada njima tamo nije daleko, ali dobro, i kad ide u treći razred, a ono što ide što znam. Ali, aj bolje, aj sigurni sam dovezem i dođem. Nekad kad ja prenezao, zato da imam malo spariran, malo kako. Ali imam ja dole moj nečak karate. Ja da dole imam ljudi u moju konicu. To je to što mi je ubili tu dobro. Onda imam tam jedan stol, onda, a njima je, oni su još bliže nek ja. Ja imam možda 100 metara, a njima je 50 metara. Onda tamo tam malo. A dobro, nek se da. Neće, evo, vidim po tome, ja ga zovem, znaš što snim. Da dođe gledat, danas sutra, možda za 2 godine će igrat s vama, znaš. Ali da malo vidi kako je izgleda. Nije, vidim da nije. Tako da... A dobro, oni procjeni, znaš, šta vredi, sad još dok nije, dok nije. Kad je mali Zolko bio, onda mali ovaj Lončar i to im je još bio Tominac, ta generacija. Onda su bili u drugoj ligi, onda su i Fran. Da, da. Onda su, i mislim, to ima dobro bilo to da se tako što je na ovaj. Na ovdje, recimo, ovim ligama, pogotovo dobro ima tu i ljudi koji su, znam, koji su prošli školu, koji znaju. A tih je malo. To uglavnom mi koji rekreativno se... To, zato što im igraš Pavo, što im igra Tim A ne, još je veći... Veći je koji ja, dobio se u Rondona, sam bio je dobar u Rondona, povrijedio se i sad je rastorio. I sad je relativno on povrijedio. Zato što dobro bloka, ima mekan u ruku. Španjolska, ovo sam sve u stokama. Oni nije
quindi